organizacije kulturno-umetničkog društva Elektroporcelan. Danas na otvorenoj sceni je koncert dečijih ansambla pod nazivom Oni koji dolaze. Više detalja o samom koncertu, ko su današnji učesnici, odnosno dobro, ko su gosti koji su danas posetili naš grad i šta je to što ćemo imati prilike da vidimo na otvorenoj sceni, reći će nam Obrad Popović, predsjednik kulturno-umetničkog društva Elektroporcelan. Da, kao što ste najavili, prije 29 godina sastali se pet drugara i dogovorili se da napravimo festival pod nazivom Oni koji dolaze. Sama reč govori Oni koji dolaze, da se radi o dečijim ansamblima. Također je dogovoreno da u toku godine svi pet ansambla jedno budu domaćini. Ovoga puta došao je na red. Inače, prije nas su bili domaćini KUD Pioniri iz Zrenjanina i KUD Tradicije iz Trstenika. Znači, treći put ove godine je organizator KUD Elektroporcelana iz Zrenjanina. Znači, pored ova pomenuta tri društva, tu su još i društvo Abrašević iz Šapca i KUD Železničar iz Kraljeva, znači pet ansambala. Nadam se da svi koji budu večeras prisutni moće da uživaju u meću ovih mladih umetnika, ali verujem da oni mnogo, mnogo znaju i da mnogo mogu, a sam dokaz o tome to je da smo juče, u stvari sinoć, to je ekskluzivno za vašu televiziju, da je naš peti dečji ansambl u Valjevu na tradicionalnom festivalu Zlatni opanak osvojio prvo mesto u kategoriji, znači peti dečji ansambl, i ja zaista im preko vaše televizije čestitam i na prvoj probi ćemo organizovati jednu žurku i zaista ćemo ih pohvaliti za taj zaista veliki uspeh. Također je na tom festivalu učestvovao i prvi dečji ansambl koji je osvojio također jedno visoko drugo mesto i zaista ja i njima čestitam. Što se tiče nekih daljnih aktivnosti našeg društva, nama je zaista ovaj termin zgusnut i maltene nedeljno i po dva puta oblačimo noštnju, izlazimo na koncerte, da li kod nas ili negde u nekom drugom gradu. A od ovih većih i daljih turneja, to je da već 23. do 27. putujemo u Trebinje na veliki međunarodni festival, zatim 1. jula odlazimo u Tursku na jedan također veliki međunarodni festival gde će biti negde oko 1.500 učesnika na tom festivalu, i ono šlag na tortu dolazi 25. juli kada krećemo po Španiji i Portugalije. Tamo ostajemo u dva grada, gostimo po 5 dana, znači sa sve putom to je negde oko 14 dana. Tako da sam malo pokušavamo i da ovoga, što bolje uigramo ansamble, i mi ćemo već, mogu to možda i sada najaviti, da će biti 3. ili 4. juni također ovdje organizovati naš celovečernji program, gdje bi na neki način pokušali da skupimo što više para i da toj djeci koja putuju na neki način olakšamo, da što manje plate iz svog džepa. Pa zato zamoljavamo da će možda biti prilike da se još uvijek čujemo i na tu temu da pričamo, da pozovemo što veći broj ljudi da dođu, roditelja, prijatelja, i da toj deci koliko toliko njima je zaovari 50 eura ako smanjimo tu cijenu koju treba da plati. Pomenuli ste da su tu gosti, odnosno vaši saradnici iz drugih gradova. Koliko će učesnika danas nastupati? Pa negdje oko 200, 210, 220 učesnika će večeras da bude, su naši gosti. Oni su već svi došli, svi su dobili sendviče, vodu, održali su svoju tehničku probu i sada za neki minut krećemo da igramo, da publika uživa, a djeca normalno da pokažu ono što znaju i ono što umeju. Pored negovanja tradicije, pored toga što kulturno-umetnička društva, ne samo Elektroporcela, nego i vaši saradnici, vaša saradnička kulturno-umetnička društva nastoje da prenesu tradiciju na mlađe generacije, ono što je jako specifično i ono što je posebno specifično za konkretno kulturno-umetnička društva jeste i ta prijateljstva i druženja koja traju čitavog života. Pa da, pa evo ja, ako mogu i ako smijem da kažem, ja ove godine punim 50 godina rada u društvu. 50 godina rada u društvu. Tako, za tih 50 godina mnogo je se steklo prijatelja, mnogo je se steklo drugara, putovanja i svega ostaloga, a nas pet drugara koji smo i oformili ovaj ansambl, kad se vidimo, i svaki naš susret je susret zagrljaja, poljubaca,
upitamo se za zdravlje svojih porodica, kako radi ansambl, gde putuje, možemo li šta da pomognemo, tako da to je prijateljstvo koje je zaista neprocenjivo i verujem da bi ostala društva možda trebali da se ugledaju na ovih pet društava i da možda i oni uzmu učešće ili da bar organizuju slične festivale ovoga tipa kao što ih mi organizujemo. Na otvorenoj sceni u parku Bukovičke banje kulturno-umetničko društvo Elektroporcelan ima ansambl dečijih igara. Ono što je jako specifično za ovo kulturno-umetničko društvo jeste da broji mnogo članova, ali takođe i mnogo prijatelja iz svih gradova naše zemlje. Jedno od društava koje je današnji gost na današnjoj manifestaciji jeste i udruženi ansambli Tradicija Grozd iz Trstenika. Predstavite nam svoje udruženje i sa kojim ćete se spletom igara predstaviti danas. Mi smo kao i poslednjih deseta godina redovni učesnici ove manifestacije i dolazimo pomalo neobično dva ansambla u jedan. Naime, radi se o Društvu Tradicije iz Trstenika i Kudu Grozd iz Aleksandruca koji zajedničkim snagama nastupaju na manifestacijama ne samo u zemlji nego i u inostranstvu. Mi ćemo se danas predstaviti sa igrama iz Šumadije i igrama iz okoline Bujanovca. Kakva je saradnja sa kulturno-umetničkim društvom Elektroporcelan? Pa rekoh, ta naša saradnja traje više od deseta godina. Mi smo mala udruženja, ali svakako nama imponuje da imamo ovako ne samo veliki ansambl, nego i velike prijatelje sa kojima sarađujemo. Svake godine se uzajemno posećujemo u Trsteniku i Aleksandrovcu i to je nešto najbolje što krasi ovu delatnost čime se mi bavimo, a to je očuvanje narodne tradicije i običaja srpskog naroda. Naši gosti danas su i kulturno-umetničko društvo iz Trstenika. Predstavi nam se i koje su to igre koje ćete danas izvesti? Danas ćemo izvesti igre iz okoline Bujanovca i igre iz centralne Srbije, to jest iz Šumadije. Koliko inače koreografija vaš ansambl je do sada usavršio, da tako kažemo? Pa usavršili smo negde oko možda 10-11 koreografija i mi smo tu negde oko, ne može se kaže ni mlađi ni stari, između nešto igramo i svašta nešto i sa mlađima i sa starijima. Kakva su inače druženja u vašem kulturno-umetničkom društvu? Pa druženja su uvek dobro, uvek se lepo zabavimo, sve uvek prođe dobro, družimo se, pričamo, smejemo, pevamo. Koliko često ste u prilici da putujete? Pa vrlo često i širom Srbije i izvan granice Srbije. Uvek je sve to lepo, upoznamo nove prijatelje i ta prijateljstva se neguju. Imamo prijatelje iz Makedonije i takođe prijatelje iz Kulturnog umetničkog društva iz Aranđelovca. Kulturno-umetničko društvo Elektroporcelan, zapravo dečiji ansambli, imaće priliku da prvi danas nastupaju na koncertu. Šta je to što ste pripremili? Pripremili smo Dajte nam, dajte i Potam povam. To je bilo teško pripremiti se? Nije. Koliko dugo ste se pripremali? Jesu ovo zahtevne koreografije? Pa, jes. Šta je najteže? Najteže nije ništa najteže. Nama je sve prosto da radimo. Odlično. Da li možda imate tremu obzirom da prvi nastupate? Pa ne, nastupali smo više puta. Da, tako da treme nema, nije prvi put. Šta ćete vi odigrati? Mi ćemo odigrati, ja ću igrati Potam povam. Dajte nam, dajte. Dajte nam, dajte. Koliko koreografija ukupno imate danas? Pa imamo dve koreografije. Pored ove dve koreografije koje ćete danas izvesti, šta je to što ste još naučili? Pa, naučili smo Dajte nam, dajte i Potam povam da igramo. Da li se možda spremate za neko putovanje? Pa išli smo, juče smo baš bili u Valjevo, osvojili smo prvo mesto, bili smo u Trsteniku i verovatno 11. juna idemo u Šabac. Juče ste bili u Valjevu i osvojili prvo mesto i ozbiljnu nagradu, kakav je osjećaj pobediti? Pa bilo je suza, ali bili smo jako srećni. Koju koreografiju ste izveli juče? Dajte nam, dajte. I očigledno ste bili najbolji čim ste odneli prvo mesto? Da. Jeste ponosni na sebe? Pa da.